zaista bude ozbiljan problem i meni je strašno teško da vidim mog nekog savremenika u problemu. Jako mi je krivo, jer znam samo podjednako mi pada na pamet da su odricanja njega možda čak bila i u nekim segmentima veće. Jer evo danas sedimo i šalimo se, pričamo o igračima koji su radili onoliko koliko su morali da rade. Ja sam spadao u taj red. Da sam drugačiji, ne znam šta bi bilo, ali ne mogu sada razmišljati o tom. Dakle, ovako. Nisi onaj koji je dolazio pola sata ranije, ostao 3 sata kasnije. Ne, dođe čovjek i kaže, danas radimo 2,5 sata. Ja dajem 100% 2,5 sata. Onog minuta kad svira kraj, ja idem da se tuširam. I onda sledi pitanje, pa što ne ostaneš da šutiraš? Pa znaš što ne moram. Znači, takav je mentalno. Kao za podcast. I posle je podcast ovom ih jedna tuširanja. Ja kako mi kažemo, doviđenja, ja sam već napolje. I zezali smo se koliko nas je danas sedelo zajedno sa istim nekim tim stavom. To je jednostavno tako i to su neke stvari kad govorimo o stvarima za uspeh. Znači, ja dajem 2,5 sata 100%. Kobe Bryant je davao 6 sati 100%. Bio je fenomen za mnoge svoje saigrače, je li tako? Tako i ovde si imao uvek ljude koji su više radili, koji su više bili posvećeni, dostigli su neke ozbiljnije nivoe, ali svakom prema zasluzi, prema uloženom. Međutim, ogroman je broj onih koji su radili isto što i ja, možda bili posvećeniji, možda malo manje sreće imali, možda u onom momentu kad trebalo se pobedi pola koša, ono izgubili pola koša, karijera otišla u drugom pravcu i naravno su ljuti na ceo svet, jer onda je posle toga bez škole, a mahom bez škole je preživljavanje. Svi se naravno uhvate za nešto što je možda najlakše završiti, ne zato što zaista mislim da je lako, ako se posvetiš tome, ako stvarno želiš da završiš tu višu školu trenersku i želiš da znaš nešto, onda ćeš se posvetiti. Ako je samo fora da uzmeš papir, možda uzmeš papir bilo čega, to ne vjerujem da je problem, ali treba i da radiš tom nekom decom ili sa nekim momcima da im pokažeš nešto što znaš.